gospodine Glišiću, evo ga, znači Orban kaže da će zapravo pregovarati velike sile, aj tako da kažemo, o Ukrajini, samim tim ulogu Kijeva, sadašnjeg režima Zelenskog, on praktično stavlja negde tamo po strani, ostavlja. A Vladimir Putin je rekao jednu jako zanimljivu stvar, novu praktično. Ponovio je svoj stav da pregovori mogu da počnu tek kad ukrajinska vojska potpuno napusti teritorije bivše četiri ukrajinske republike koje je sad u sastavu Rusije. To sad dve ove republike, Donjecka i Luganska i Zaporoška i Hersonska oblast. A sad se trenutno ratuje upravo o tim teritorijama. Borbe se vode, ako se izme Harkov, samo za te teritorije. On kaže, napustite kompletno, onda možemo da pregovaramo. I dodao je nešto što je jako važno i voleo bi da se na to osvrnete. Rekao je, kad ukrajinska vojska oslobodi od svoje kontrole Donbas i Novorosiju. Novorosija, to nisu samo Zaporoška i Donjecka oblast, to su i Nikolajevska i Poltavska. To je novi moment. Kako dan za danom prolazi, kako je stanje na frontu za ukrajinsku vojsku sve teže, naravno da će biti potpuno drugi uslovi mira. I to je neki light motiv svake poruke koje dolazi iz Moskve. Kad god je od strane Putina i njegove vlasti upućena poruka da treba sesti da se pregovara, negde u podtekstu je bilo ovo sada važi u ovom trenutku. Ako se budete o to oglušili, ako se budete ponašali bahato, u sledećem trenutku će biti nova ponuda. Rusija to može da kaže zato što u ovom trenutku njena vojska na svim linijama fronta pomera liniju fronta i potiskuje Ukrajince. Naravno, nije to spektakularno kako smo svi mi očekivali pre dve godine, ali je realno. I u tom smislu ponuda koju će Rusija upućivati kako koji dan prolazi, bit će sve neprijatnija za Kijev. Orban je, za razliku od onih koji se često danas u Evropi pojavljuju u Evropskoj uniji kao lideri svog naroda, iako su nekako više transmisija moći preko okeana nego što su lideri svog naroda. Za razliku od toga, nastupajući sa suverenističkih pozicija, suverenisti su često realpolitičari. Jer onaj ko vodi računa o interesu svog naroda, on zna da taj interes može da ostvari samo u realnim okolnostima.